Goldie! Ja živim životko u drami. E, ali ja ispoštujem, ostavim reklamu njegovog kika. Pre nego što krene klip, hoću da ti pozovem sutra da dođem. Ali zašto ovako priča, vrate, nekako... To sam primetio, Buraz, i to tek sad, nedavno nešto. Da nekako forsira taj neki... fejka glas. Pre nego što krene klip, hoću da ti pozovem sutra da dođeš u 12 sati na moj 12 sati live koji traje do 12 sati. Mislim da niko nije razumeo. Ljudi, sutra u subotu u podne kreće live koji traje do ponoći do 00, tako da obavezno dođite na kikik.com ko se crta Goldenito jer će biti ludo, idemo u Beograd da se vidimo s devojkom, tako da posjetite nas a sada, idemo u klip. U ovom klipu ćemo zajedno postaviti oglas za C43, moći će wow. Da kupi na pripu vas kontakt, može da se plati u kriptu. Pozdrav ljudi, ja sam Goldenito, dobrodošli u najnovi video. Može u kriptu. Kao što možete da vidite, iza mene se nalazi nekadašnji zlatni Mercedes i novi zlatni BMW. Tu sam... Tebra. Gledaj ovu foliju, na primjer, na ovom zlatnom BMW-u. Ova folija, da je bila na ovom Mercedesu, sve bi bilo kako treba. Niko se tu ne bi žalio, niko tu ne bi prozivao, niko ne bi bio u fazonu what the fuck je ovo, koji je ovo kurac i tako dalje. Pogledaj koliko dobro izgleda, Buraz. Sa vratom, čao vrate. Predstavi se ljudima, reci nešto. Zovem se Luka, dolazim iz Hrvatske. Kao što možete vidite, to je njegov auto, ljudi, znači, ovdje u Novom Sadu ima ovo mesto, Mišeluk, verovatno već znate gdje ljudi driftuju, oni driftuju, pa neko i sleti dole s litice, znači, to je vrlo zanimljiv sport, jel' tako? I, brat je neverovatno sredio zlatni BMW i rekao sam mu, ajde možda da snimimo klip, da vidim što ljudi misle, pa ti bi mi možda i prodao auto, a? Pa, dogovorit ćemo se, ljudi, znači samo da bude neka dobra cena, brate, popust za reklamu neko. Brutalno, iskreno, BMW, nisam toliki fan BMW-a, ali primetio sam da ljudi mnogo više vole BMW. Jesi, pa, jel si ti to skonto? Na Balkanu, ja stavio story, zapratite me, Christian Goldenito 1, i glasalo je oko 68% ljudi za BMW, ja sam smorio. Stavio sam BMW ili Mercedes, svi znaju da ja volim mečko. I brate, čuva kola izgleda pobeđuje. A zna se šta je auto. Eto šta priča. Kako si se odlučio možda staviš ovu kao skoro pa zlatno? Pa posebno je, niko ju nema i... Da. Ja ne bolje kao i ostale BMW. Jedno bravo. Čekam da probam auto, znači evo ja ću... Meni je lepa ova boja, iskreno, meni se ova boja sviđa. Ti dati moj ključ, ti meni daj tvoj. Guše, reci, muškarci ne vole mečke, deca BMW, kaže Delić. Menjamo ljudi, ključ za ključ. Zoviš menjamo klip za ključ? Ljudi, jel bi to hteli, pišite komentare, baš me zanima mišljenje. Wow. Dobro ste i mi kako. Ja ću ovako Bembaru da vozim, vrlo. Koliko konja ima? 13 konja, a sad je na 450 konja. 450, moj ima 420, šta mislite, jel bi ga dobio? Imam 650 Newton metara. Najbrži brat od Mercedesa. Da stanemo levo i desno. A bio je na 520, 30. Pa, da uhvatimo. Kako se stišava ova muzika? Dobro mu stoji. Evo, sjeli smo u Mercedesa. Kao što vidite, ne valja. Check brake pads, znači treba menjati. E, više ja to nemam. Glupi BMW, ovo je mečko. Ali... Dobro, vidit ćemo kako ovo izgleda, bolji BMW ili Mercedes, pišite u komentarima. Ne znam šta će sljedeći auto, u ovom klipu ćemo zajedno postaviti oglas za C43 za ovaj desno auto koji brat uzeo za test drive, možda se menjam s njim. Ako ne, moći će neko od vas u ovom klipu da kupi moj auto, znači imat ćete oglas, kontakt, može da se plati u kriptu. Možda neki youtuber ako hoće da kupi moj auto, to je isto zanimljivo, predložite nekim youtuberima. Sad ide trka, brat. Hoćemo neku trku da bacimo, a? Kako mi cuči Bembara? Realno, dobro je. Dobro je. Daj mi thumbnail, brate, za Goldenitov video, ovaj zlatni Mercedes i BMW i za onaj rođendan, kao Vavanin na Goldenitovom kanalu. Ko će svirati, ja da sviram ili ti? 3, 4, 5. Lele! Ode! Ujevot. Ala, Dimi, druže, šta je ovo, je li ovo dizel neki, brate? Ja da sviram ili ti? Jel rekao koji je ovo BMW, šta je ovo? Hoćemo neku trku da bacimo, a? Kako je lepa folija, brate, što najče sviđa bi se baš. Ljudi, jel se slažete sa mnom da je Goldenito treba da uradi ovakvu foliju? Pogledajte kako bi mečka dobro izgledala sa ovom folijom, ali bez zajebancije sad. A kako mi čuči Bembara? Realno, dobro je. Pa de, druži, ja bi ovog oprašio sa mojim autom. Dobro je, a nije loše. Sad
Samo ovdje mnogo saobraćaja ima. Da. Što malo pričekati. Samo da, da priđemo bliže, a? Ajde. Ne, ma vi ste ludi. Ne, tamo idem. Ko će svirati, ja da sviram ili ti? Koliko sam u 0.43? Bebara ide 150 već! 150! Taj Beba je brži, ali dobar je Mercedes. Ovo je zadnja vuča, brat. Ljudi, ovo je na, na, kako se zove, na autobanu, tamo ono nemaju ograničenje brzine, tako da tamo sme da se vozi o, ovom brzinom. Kako te podržavam, Goldie Buras, znači o svemu vodim računa. Ne smijem se zabavati. Ovo je, ljudi, zadnja vuča, brat. Idemo Mišelu krug. I ovo je sad isključeno proklizavanje, ne smije se ja zajebavati, da vratim ja u... Možda se čak usim. Vraćam u komfort. Komfort. Ja mislim da bi ga ja dobio, brate, sad sa mojim čipovanim GLC-om, iskreno. Ali kida BMW, brate, iju! Da vidimo kako se benzin čuje. Straviš desnom rukom, stavio sam je na kurac, kako znaš, what the fuck? Kako znate jebat? A kad je ovako stavim, šta znaš ti šta ja radim? Evo, sad vidim šta radim. A do sad sam radio ovo. Jebi ga. Zasvrbilo i morao sam malo da ga namestim. Kako povlači, ljudi, šta je ovo? Evo neke utisci iz vožnje Mercedesa. Za sad je zanimljivo jer je benzin ide loši od... Ček, ček, break pad ver, burazor, pa ti ćeš da izgineš ovom, zato oni prodaje. Umjesto da promeniš, brate, kako se zove pločice, ti prodaješ ceo auto. Pa šta je menjena pločica na AMG-u, buraz? 80 nešto hiljada, 800 eura skoro. Uraz, promeni pločice, nemaš problema, bolje daš 800 eura nego proveš ceo auto bez veze, what the fuck. BVA, ali zanimljive, jer puca i... Bez jebanice, znači, pločice, menjanje pločica na AMG-u, ja sam trebao razmišljati da ih menjam, pošto mi škripi. I kako se šaljem ujutru, može. Može samo pre 10, please. Ili daj jedan večeras, drugi ujutro. Kad god. Kako se zove, sad se zaboravim šta sam pričao. Da, i otišao sam, brate, ono, odvezao sam auto u Mercedesu servis, tamo tamo da im pogledaju sve. Jer rekao sam, ono, nervira me što škripi buraz dok hoćem. I uglavnom pogledali su, nisu mi se skroz ono istrošile te pločice i kao mogu lagano da fure još sigurno nekih 6-7 hiljada kilometara i bilo bi glupo kao da ih menjam. I rekao, dobro, koliko bi koštalo menjanje kada bi stavljali nove? 80 nešto hiljada dinara, znači 750-800 eura. Boleština buraze. Mnogo, mnogo, mnogo su AMG-ovi, brate, skupi za održavanje, brate, sve je mnogo skupo, brate, baš ono, kad se ide u oficijalni servis, dok je auto pod garancijom. Jako, bukvalno sam se sad hajpao što vozim BMW, ko hoće da kupi C43, znači nek se javi. Stavljam C43 na oglase, ne zanima. Ne bi ja menio, iskreno, ja ne bi menio C43 za ovaj BMW. Ovaj BMW je dobar, zašto je čipovan, ali dizel buraza, uzimaš dizela, tamo imaš benzinca, brate, koja je ono po meni bolje. Motoristi! Znam da driftam, BDF, ovo mečka ne može, nešto sam ovako uradio. Juh, šta je ovo, brate? Ja ovo nisam znao ranije. Aj ti izađi, pa zadnja vuče. Gledaj kako dimi, bato. Kako je dobro! Eto, troši čovjek u gume. Kada badam, zovim advokata. Dobro, dobro, ima ga Goldi jebote. Ljudi, pogodno za zvezde. Zalaša, vozi ti isto da slušaš Pornić preko radija. Sve sem za drift, tako da ko hoće, nek se javi i brza i sve to. A htio sam da vidim, brate. Ali lepo ga je sredio lik, iskreno. Ovo je, ljudi, ugradio. Toster je lik ugradio, šta je ovo, brate, zato je tako brz. Pogledaj koji spoiler. Ja ću preći na Bembaru. Ja ću preći na... On
Ovo meni pokazao bukvalno, ja ne verujem kakav je ovo gas. Strašno. Jesam uspio da izdriftam? Malo. Malo, a? Da probam jače. Ne. Evo ljudi, pošto nam je Gordi ostavio prljav auto, mi ćemo ga počastiti jednom pranjem. Bravo, lep, respekt. Treba ja moj doprem, požutao mi auto, druže, ono koliko je prljav. Bez zajebancije, danas otišli na ručak i baka bi u fazonu kao obuvrašt. Što ti požute auto, jer ako što bre požute, okrećem se, gledam, brate, pod svetlom ga tek vidim, pošto je blej u garaži, brate, stalno. Pod svetlom ga ono pogledam, reko, a u burazeru. Legit mi žuta auto, evo ko ovaj. Ma mrzio da ga perem, iskreno. Ljudi, da li dobro ili loše, nisam ništa sjebao da nemojte da hejtujete. Isprobavam jer BMW napravljen za to, ljudi koji ovdje dolaze, svi driftuju BMW-om, zato ću da vidim na čemu sam. Pošto stavljamo sad, idemo do mog stana, stavljamo moj auto na oglase, možda kupi neko od vas, možda nađem kupca. Napravimo dalje hype, ljudi, leto je... Gledaj, meškicu, kakva je, brate, ju! Lep auto u pičku materinu, brate, šteta što ga je onako... unakazio dok ga je vozio, brate, s onom folijom, iskreno. A šta mu je ovo, brate, zašto nema ovo sranje za... Zašto mu je ovo skinuto? Auto smo opravili, idemo dati neko mišljenje, moju recenziju neku mini napraviti ovom autu. Krenio bi od zadnjeg kraja, gore vidimo spoiler, ali nema nikakve izduve, baš mi se to i nešto ne sviđa. Fali poklopac, neko ga je ukro. Auto posjeduje panoramu, dobre, pelne. 19 inča, imamo tu neke karbonske retrovizore. E, ovako ću ja klip da snimim sa mojim i onda noćna vožnja. Ili dnevna vožnja. Dnevna i noćna vožnja. GLC, review. Okej, okay, malo je visoka, ali dobro, nema veze. Ali, kada mu uradim foliju, pošto inače uskoro radim foliju, uskoro radim auspuh, i kako se zove, i morat ću malo da sačekam još neke delove. Volan ću isto uskoro raditi remake ceo, znači volan će da mi izgleda prebolesno. Kako se zove, naručio sam mu neke prednje lipove, zadnji neki karbon, hauba, također karbon, znači, niste svesni šta sledi, znači pravim ludilo od auta. Napravo. Ima ga vozim, brate, još naredni godinu i po dve, kad ga sredim, i buraz, onda ćemo tek da razmišljamo o nekoj promjeni, možda neki McLaren da padne i pored njega ono neki običan auto da imam za daily i GG. To mi se i sviđa jer je kupe, dvoje vrata, malo bi ga pogledali izvanutra. Ima grijanje sedala, zvučnike, volan je lep, crvena sedala. Ovdje vidimo karbon, vino gore panorama. Pogledali bi još i kepek, sve u svemu, auto je lep, kepek se otvara na ključ. Ajoj, pa tu ima svega. Ima neko pivo, peca, boksa se i tako. Nemoj da gledaš me u oči. Ljudi, uzimamo laptop, što dobro se kaže. Logično. Tako da... Nemoj pesme više, nemoj pesme. Ne diraj nam pesme više, Goldi. I ovo je prva stvar koju radimo u današnjem klipu. Ulazimo ljudi na polovne automobile, pravimo nalog i stavljam C43 na prodaju, stavljam moj Mercedes na prodaju. To će biti vrlo zanimljivo, to niko nije radio od YouTubera da baš u klipu postavi i onda da se javlja, ako je neko zainteresovan. Da, da. Imamo novu karticu, ja ću u klipu pokazati broj, zato što svakako nećete moći da me dobijete na taj broj, nego na polovnim automobilima mora da se stavi broj telefona. Ko bude zainteresan, javit će se na neki drugi način, poslaće poruku ili će mi se javiti na e-mail, ja ću napisati u opisu oglasa za ove koji su ozbiljni, pošto znam da će se puno njih javiti. Jeste, jeste, ovo je zajebano, brate, ja isto kad sam stavio auto kad sam stavio A-klasu na oglas, zvali su me ljudi, urnisali su me, buraz, i kako se zove, bukvalo ono, bit će mu teško, bit će mu zajebano, brate, ne možeš ti ni da izvališ kada je neko ozbiljan, kad ni... ...biti koji se sprdaju, ali ja stvarno hoću da prodam Mercedes i to nije sprdnja, nego je real, tako da stavljamo ljudi ovdje unutra karticu. Još ja nisam objavio, brate, odmah, nego sam ga držao ono na oglasu neki. Sigurno nedlju dana da nisam objavio uopšte da ga prodajem. E, dobro. Imamo broj telefona, to je prva stvar, 9% baterije, nema veze. Postavljamo ljudi oglas. Unos fotografija, fotografije su mi na WhatsAppu, možete da vidite sa WhatsAppa fotografije. Da, ovo da, je moj auto, da, neki su otkrili. Goldenito, je li tvoj auto na oglasima? Jeste ljudi, to je moj
Treba da se unese kilometraža, svašta nešto, tako da sad ćemo mi to sve na brzaka. Pitam se šta Fan radi sa mojim autom. Model C43, godište 2017. Znači, selektovao sam ovde sve što ima auto, većinu opreme ima i došli smo, ljudi, do bitne stvari, a to je cena. Stavit ću cenu 43.000. Boga mi, dobra cena. Ne znam koliko inače koštaju, brate. Sad ćemo da vidimo Mobile D. Da vidimo koliko koštaju, znači, Mercedes-Benz, hoću da mi kupiš Mercedes-Benz, hoću da mi kupiš Mercedes-Benz. Koji je njegov? C43 kupe, tako? C, op. C43. Godište 2018. je rekao. Ovo je Cabrio. Jel ovaj Cabrio? Nije. 150.000 km, koliko je njegov prešao, to ne znam. Čekaj da nađemo neku manju kilometražu. 2017. Aha, okej, čekaj. Sad ćemo, brate, to da... Sad ću ja to vama da završim odmah. Evo ga, to sam vam ja završio, da znate. Ne znam koliko kilometara, evo možete da kaže ili da napiše. To je realna cena za C43. Neće biti fiksna cena, znači možemo malo da spustimo. Ovdje ćemo napisati auto u odličnom stanju, 80.000 km. Laže, kako bre odlično stanje servisiran kada treba da mu menjaš pločice? Nek se jave na mail, na broj telefona mogu da pošalju poruku. Postavljen je auto na oglase. 80.000 km, dobro. Tu je 100% nešto je vraćena malo kilometraža, ne verujem ja tome. 80.000, evo ga, za 87.000, C40, mora kupe, stani. Vehicle type. Idemo, gde kupe. 167 komada, retko u pičku materinu. Redak auto, javo. Javo. Dobro, jebi ga, ovo je neki kao karbon paket, ovo ono. Viš ti, pa dobro, stavio mu je tu neku realnu cenu, da kažeš. Evo ga za 46.000. Ale dobar, crni, vidi ga. Dobar, glej sedišta. Alcantar ima. Dobar volan, ovaj moderan, novi, a ne ovaj njegov stari, brate. Brate, ovo je, iskreno možda čak, ne pa ovo je bolji auto od njegovog. Ovo je novi. Ovo je faceliftovan fazon. Ima novi volan. Sad im dali mu interfejs. Pa da, i novi interfejs ima, ja mislim. Ne vidi se. Nije ga palio, možda krije, brate. Jaka egzibicija. 2017, 91.000 km. Da vidimo dalje. Ovo je, ja mislim, starija verzija, brate. Odnosno, taj Goldenito, da. Oni prošli je novija verzija, ono je bolji, brati. Pa, mislim da ga je malo možda precenio. Realno. Ma da zavise, opet kažem, i od opreme, ali... Ovo je 35.000, buraz. A isti auto. Evo godine za 35 i 200 manju kilometražu. Još 2018. Samo da ga vidimo nazad. Da, ovo je isti Goldenitov. Ne sviđa mi se sedište ovde. Ali dobro, tu je negde. Kao što možete da vidite, ljudi... Znate što ja gledam, ljudi, za jedno dve godine, ako Bog da da sve ide kako treba, ako sve bude bilo okej... Ovako nešto da padne. Ma da. I pored toga neki je ono normalan auto, razumeš da se ima za daily, za svaki dan, a ovo je ono za uživanciju. I GG, brat. Pu, da sve bude kako treba.
I može da se desi. Ali, ako ne to, ako ne bude baš bilo sve kako treba, a bude bilo donekle kako treba, onda... Čekaj, samo da im dalje taj... Ako bacim dinar, pucamo dinar, dilam denkovima damage. Bam, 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 dinar. Buh, jel si video izjavu od Baka Prasete vezano za resoluciju o Srebrenica na TikTok? Klip ide viral. U tri zapoceo nasa legenda, haha. Nisam vidio, neću to na live-u ništa da komentarišem, da pričam. Kako se zove... Ako ne ono, onda ovako nešto. I nadam se, brate, da će to eto, možda neki da kažeš sljedeći upgrade posle, kako se zove, GLC-a. Vidi ga, brato. Still lud, gledaj kako je namuljan, ju. Kako dobar auto, jebote. Biće jednog dana, nadam se. Zvonim. Evo ljudi kako izgleda moj oglas, 40. Čekaj. Ko je zainteresovan, javit će se na e-mail, znači sve tu ima. Auto je u odličnom stanju, 80.000 km. Vrhunska perla, bela boja, laka za održavanje, stavljene nove gume, farbane, felne, cena nije fiksna. A Porsche 911 kakav ti je? Pa nemam pojma, bolje mi je McLaren. Uvijek održavan isključivo u ovom servisu. Kupovina auta je također moguća i u kriptu, Ethereum, USDT, LTC, BTC. Za ozbiljne kupce kontakt bi najviše odgovarao putem maila na monkeygmail.com, ali ne sme to da se piše na kupujem-prodajem-monkeygmail.com da bi svi zvali preko broja, ali ljudi možete da se javi ko je neko zainteresovan, tako da to smo uradili u ovom klipu mijenjanja kola. Da tu imam za klip. Ma nije Goldi, jebi ga. Ljudi, inače, nešto što mi se mnogo sviđa je što je potrošnja samo 8 litara kod... Ne, seri. Znate koliko je meni potrošnja? 25, ja jučer gledam. Ali dobro, ja ga baš ono... Mislim, nije kao da ga gasiram i to, nego ga drndam, razumeš, ono, da bi puckao aut. Kolo, brate, nevjerovatno malo. Stigli smo ispred Meka, kao što vidite. Šta turira ovaj? Šta turira ispred Meka ovaj? Dobar dan. Može jedan veliki pomfrit i može, šta imate od ovih... Zaturiro žene, bre, dobra, izvoli toga turir. Burger, klasik, veliki obrok sa džusom, to je to. Uzmi chicken nuggets. What the fuck? I chicken nuggets. Hvala, čao. Mečka, bato, mečka, ljudi, to je pravi auto. BMW mi je sad brutalan nakon ovog klipa. Evo ljudi, jedna stvar zbog koja mi se jako sviđa ovaj Mercedes, a jeste ovo. Pusti ga sad. Pusti ga malo, pusti ga da puca. To. Ljudi, stajemo ovdje da jedemo. Malo muzikica. Prijatno. Ovo je prosječan BMW driver. Bitno je da smo mi auto stavili na oglase. Nageti, burgeri, sve to. Valjda sam uzeli ljudi neki brutalni. Ne, iskreno, dečko ovaj iz Hrvatske je jako lepo sredio buraz ovog BMW-a. Mislim, kada pogledamo vizualno. Ali buraz... Burger? Auto kao auto je ono, malo meh. X-Drive, isto je priješ 5G. Fino on tu, naš, viš, stavio mu buraz spoiler, stavio mu ovaj stiker. Napred mu ofarbo one neke kao šipkice, one unutra u boju auta, kočnice ofarbo u boju ovu zlatnu, stavi ovu foliju, znaš, uložio je on tu, znaš. Goriva tako da ćemo Mercedes počastiti malo s gorivom. Stigli smo kod mog drugara, automehaničara, najbolji automehaničar u gradu. Pogledamo reakciju. Ljudi, znači, sad ćemo da uteramo kod njega. De, brat? Kako je? Znaš šta sam došao da provjerim? Rekao sam da si ti ubedljivo najbolji mehaničar u cijelom gradu Novom Sadu, da mi provjeriš da li je ovaj auto dobar ako hoću da ga kupim. Dobar je. Nešto, na motor da pogledaš. Nema tu šta da se gleda. Šta, zato što je BMW?
Tako je. Ali BMW je gore, na, ti ga popravljaš. A, to je servis, bre. A, servis, okej, okay, okej. Okay. On je dobar, bre. Jel dobar, a? Okej, okej. A treba da ga ugasim. Pa šta ćeš ugasiti, bre? Nema tu šta. Twin Turbo Power 3.0 je dizelski planjaj, ja? 400, da. Liga je čipov. Misliš kao da je BMW kao dobar auto za mene? To. Pa to je jedini tvoj izbor koji ti treba da uradiš. Eto, to je ono Mercedes mnogo bolje auto. Da. Mislim, kad pogledaš Mercedes iz 2010. i BMW iz 2010. Svi voze. Pa dobro, kad pogledaš BMW 2019. i Mercedes 2019. BMW isti kao i 2010. što je bio unutra, a Mercedes napredo. BMW iz 2010. zato što su ljudi loži na BMW. Ali ne mora da znači da je on bolji. Ne mora da znači da je on bolji. Bolji. Okej. Okay. Okay, pobedio si ti, realno bolje znaš od mene. Neka bude tako, pogled nazad kako je lepo Lipsa. Jedino što mi se ne sviđa 12 spoilera, ovo je sasvim nepotrebno. E, to jest, to jest, to jest. Ovaj ili ovaj. Ovo je veliki, mi je brutalno. Potvrđuješ mi da treba da kupim. Treba da čuli. Ljudi, čuli ste mog brata, pošto je najbolje ubedljivo u gradu, za ovaj posao i njemu verujem 100%, tako da. Ne znam šta da vam kažem. I moram da radim, ovaj. Ajde. Respekt. Ljudi, čuli ste, brate, ne znam šta da radim, ono. Gledaj kako sipa lika gorivo. Čuli ste, brate, ne znam šta da radim, ono. Gledaj brata što je prekrstio i ruke i noge. I sipa u isto vreme. Lik je doktor. Objasnije. Ajmo, nasipamo ljudi, bratu, gorivo. Ne troši puno, znači duplo manje od mog. Natočit ćemo bratu da ide u rezervuar, da bude baš fino. Točimo ljudi. Zamisli da mu je sipao benzin. Čujemo se ljudi kad natočimo. Neka lepa miš, možda mu treba krpa da mu očistimo sve. Da. Ovo su skuplji tamani. Kvalitetniji. Evo, počastili smo ga s gorivom. Peremo kola, kupio sam ljudi neke sunđere, baš da mu izglancam foliju, da bude onako perfektno, zato što znam ja kad sam imao foliju, da je to bio haos, ono, treba lepo da se izglancao sa sunđerom, tako da je... E ljudi, pozvali su me da odem na Navak, na neki drag race da snimam, da li da odem to? Jebote, to bi možda bio dobar klip. To ono što ćemo mi u stvari uraditi. Moj auto protiv, hoće se trkam sa Macan S-om, ili sa GLE 53. Ja ću ga lepo izglancati i još neće zajebanci. Realno to bi bio da jak klip. Za njega. To sve u detalje ljudi moji što se kaže. A? Klasičan BMW vozač kad ima ovo. Klasičan BMW vozač. Znači ljudi, ovo sve lepo da se. Joj, pasi, folija je borazorom. Pošto ima mušice i svašta nešto. Gledali ste ono kad ribe u spotu, razumeš? Kad sedam riba u spotu za da riba. Kako uzme da se riba, nema mušica. Evo ovde isto. Lagano se skidaju te mušice sa folije. Samo ti treba dobar sunđer. Evo tu poris. Moram malo da premota. Ispred nje treba nam samo selati. Ajde da stavimo ovaj joj. 500 dinara, znači ima sa i... To je to ovako gledajte. Ovo je top sad. Sad će, ovo je... Da, ja ove kurce zovem Mirislav, zato što miriše i kao čikica i onda sam mu dao ime Mirislav. Ovo možemo... Ne pitajte me ništa. Baciti, ma da, ovo je izlapeo, ovo je sad brutalan. Znači, vreme je ograničenje, ko na kamion da se zalepi, tako da... 80 kuna traktora na kamion. A, šta radi nik? Ljudi, 80 je ograničenje, a uče sam loše zalepio. Znači, ljudi, ovako to se sad lepo zalepi. I to je to ljudi, sad nema gdje da ide, nema da se jurca, dobio sam dojam vedom s mojim autom jurca, to je to ljudi, sve o svemu, po prvi put vozim BMW, a to je zapravo i suština ovog klipa, ajde smo stavili C43 noglas. Brat je došao, kako je Luka? Evo, dobro je, super. Kako je mečka? Zanimljiva, ja. Ne znam što si jurca, brat. A morao ću malo probati. Dobro, naravno. Brže on ili BMW. Ja sam sa BMW-om, pa vidio si, ti mi dao u ruke, ja išao 100 i nešto na sat. Ali brže je bembara. Znaš što sam ja uradio? Ja stavio moj auto na oglase, brate, iz tvog auta. Stavio sam na oglase, tako da... Da mu se svidio BMW. Da, svidio mi se BMW, pišite ljudi da li da kupim. Jel na prodaju ili možda ili nije ili... Pa vidi, možemo se mi dogovoriti, ali može biti na prodaja i ne.
Nemoj Goldenito, veruj mi. Znači ljudi izgleda neće zaklit ništa mi kaže, posle snimanja će mi reći, tako da ja ću vam u narednom periodu nemoj reći. Obavezno puknuti subscribe. Koju ocjenu daješ za moj auto? 9 od 10. Ako mu se sviđa BMW, ne kupi 440i ili 340i. I GG, brat. 9 od 10. Ja ljudi za njegov isto dajem 9 od 10. Fali mi samo panorama. Ali ga, to je više para. Brutalan, znači ima one kodirani ono da mogu da slušam padam i da bukvalno gledam spolu da bude baš brutalno. Šta se tebi sviđa ovako kod? Zvuk, panorama što moj auto nema. Htio sam da mu uradim auto pojaseve, ali nema nedeljom ništa. Stavio sam ti iza bake, ideš 80, znači nema brže od ovog, brate, 80 je dovoljno. Nadam se da se ne ljutim, brate. 80 je dosta. Joj, pa da ne može više. ne može, najšu s njim do mesta tek ušu njega. I ti nisi ništa sjebao kod mene, nisi? Pa nismo, sam smo pobravio. Pa šta si pobravio? A, moraš kupiti BMW da valja. Ljudi, nadam se da se svidio ovaj klip. Dobar klip. Ja sam stvarno stavio auto na oglas, ako ne bravo, da bravo. Svetla i jedna i druga rade. Ljubio srećna prodaja i da te novi auto služi koliko i ovaj. Kraj videa.